to što opozicija prihvata da razgovara sa ovim kriminalizovanim režimom zapravo pokazuje jednu dobru volju da posle svega što smo gledali i videli, ipak sednemo za sto i probamo da normalno i civilizovano dogovorimo. Ajde da i mi normalno i civilizovano razgovaramo i koristimo pristojne reči. Dozvolite da završim, evo te prekidate, ništa nisam rekao što nije pristojno. Dakle, ako razgovarate sa režimom koji organizovao najveću proizvodnju marihuanu u Evropi, koji je stvorio klan Veljka Belivuka, ako razgovarate sa režimom koji u centru grada porušio nečije kuće i objekte u Savamali, sa režimom koji je pljačkao Telekom sa 500 miliona, koji pljačka Krušik, dakle, vi pokazujete jednu dobru volju. Ajte, gospodine Orliću. Nije mala stvar. Ne, važno je. Važno je zbog svega ovoga. Ovo je pristojan program, naši gledalci nekako. Slažem se, slažem se. Aleksića, jer je prvi osnovni sud doneo presudu. Ovo je jutarnji program. Ja vam zato, ovo je specijalan program kad im dođe Miroslav Aleksić. Dakle, mogu decu da okupe da znaju kojim je došao. Šta je vama? Kažem, Odalić, Aleksić, osuđen kao Lažoviću. Ovo je jako važno. Ja vas molim, ponovit ću još jednom. Gospodine Orliću, molim vas, ne možete. Ne, gospodine Orliću, pa molim vas. Jovanjica Beliv, kojim je sada idol, kojim je sada zaštitno lice, verovatno će da im bude nosilac liste kada izađu na izbore. Ajmo da se držimo teme. Ajmo da se Gospodine Orliću, pa neću da se nadglasavam sa vama, neprikladno je, za Boga. Nemojte. Nije vam ovo reality, ali vi mislite da je ovo zabavno. Vi mislite da vas vaši potencijalni birači čuju. Nemojte. Ovo su vam izborni uslovi. Dobro. Ajde, idemo ovako. Da saznamo nešto. Ovo je dijalog sa režimom. Polovite glavu ispred skupštine.